za sve one kojima se cveće lako prima, kojima sve niče iz semena koje poseju ili iz pelcera koji posade, kaže se da imaju zeleni prst. E sad, ukoliko ne spadate u te osobe koje imaju zeleni prst, obratite dobro pažnju. Danas ću da vam pokažem da možda samo niste znali kako se pravilno stvari rade. Ja sad ovde u ruci držim jednu grančicu lavande, od koje ću da napravim sadnice lavande, jer se lavanda, smilje, ruzmarin mnogo lakše razmnožavaju iz reznica nego iz semena. Kako se to pravilno radi? Kako se pravilno prave reznice, kako se pravilno posle biljke presađuju, kako se one gaje, na kakvom zemljištu, koliko vode je potrebno za njihov razvoj, kada je optimalno vreme da se one beru, govorit će nam i otkriće nam Katarina Milosavljević, naša draga gošća koja živi na Rtnju, tamo gaji svoje biljke, tamo bere neke biljke iz prirode i pravi divnu organsku kozmetiku. Pored tog baštovanskog dela, Katarina će nam i objasniti kako se od smilja koje ona gaji na svojoj organskoj plantaži pravi uljani macerat smilja, jedno fantastično sredstvo za negu kože. Znam da možda uljani macerat zvuči onako prekomplikovano, kao nešto što nećete moći sami da izvedete, ali istina je recimo potpuno suprotna. Uljani macerat pravi se vrlo jednostavno i on je tajna lepote mediteranskih žena vekovima unazad. Dakle, baš uz pomoć smilja, lepota se negovala vekovima i vekovima pre ovog našeg modernog vremena. Ono što ja mislim o prirodnoj kozmetici, o kozmetici uopšte, pošto sam imao priliku kao urednik jednog časopisa o lepoti da probam i najluksuzniju i najskupoceniju kozmetiku, moj utisak je da kozmetika treba da bude jednostavnog sastava, da tu ne treba da bude mnogo aktivnih principa, već da uvek odaberete neku kremu ili neki uljani serum koji sadrži 2 do 3 biljke. Katarina će vam objasniti zašto je to tako. Ja mislim da treba da se borimo prirodom uvek i stalno, bilo da je u pitanju naše zdravlje, bilo da je u pitanju naša lepota. A kako da se borimo prirodom, pogledajte sada. Pre nego što nam pokažeš kako se pravi uljani macerat smilja, pokazat ćeš nam kako se lavanda razmnožava iz reznica. To je, će olakšati život svima koji nisu imali savetodavca kao ti na početku svoje poljoprivredne, da tako kažem, karijere, jeste, uzgajivačke. Dakle, lavanda se mnogo lakše razmnožava iz sadnica, odnosno reznica, nego iz semena. Tako je. Kako, šta sa to radimo? Pa, nađemo neki lepi stari žbun lavande, dobro, kao što smo videli na parceli, i pronađemo jednu biljku koja ima onako izgled kao kako bi mi volili jedan žbun da izgleda. Ovako, ovo je jedan lep primjer takve grančice koja ima u potpunosti ovaj deo koji će da se razgrana i postane lep žbun. Dobro. Ono što, znači, mi sečemo ga negde pri dnu tog velikog žbuna i ono što ćemo sledeće uraditi, sad ćemo ovu reznicu da obradimo kako bi ona mogla što bolje da se primi u zemlju. Dobro. Ono što je prva stvar bitna, da se zadnji deo biljke iseče ukos. To je da bi što veća površina bila iz koje će izaći što veći broj korena. Aha, da. Isto tako se vrh biljke koji jako ima cvet, koji ćemo u ovom trenutku smetati, jer nam je najbitnije da se ta biljka pusti žile. Znači, ne treba nam ovaj cvet. Dobro, znači možemo da uberemo sa cvetom, ali njega uklonimo. Jeste, zato što će onda smeta. Najbolje je kad su grančice koje nemaju cvet, zato što će još bolje da se prime, ali ovo je ovako lep primjer. Skinut ćemo ove zadnje listiće, jer će iz njih takođe izbiti koren. Znači, on svuda gde ima, da kažem, ovu rupicu od listića, on će tu da pusti korenčić. Ono što je jako bitno, da ne bi biljka imala težinu, to znači da je ne bi bilo teško da se ona razvije dole, moramo da je ošišamo. Aha. Sad mi je skroz uništavamo, jel? Da. Ali mi je na taj način pomažemo da ona pusti dole koren i da se ne ide u vegetaciju, nego da ide u koren. Dobro. Mi ćemo evo sad malo da ošišamo, kao kod frizera.
da, na jedinicu, što bi jeste, rekli. Jeste, jeste, malo da ošemo. Nećemo potpunosti da je sklonimo, zato što ona putem lišća, kao i svaka biljka, dobija sintezom, hranu. Tako da. Je. Ono što je sledeće je da stavljamo u zemlju koja je hranjiva, znači lepu humusnu zemlju. Dobro, koju mi smo ćemo uzeli prethodno... zemlju iz tvoje bašte. Jeste, koja je dosta onako jaka. Ko nema baštu, kupi zemlju za cveće. Tako je, dobro. Tako je. E, ono što bi ja prvo uradila, ja bi prvo zalila. Vidi dobro. Se i samo čim je ovako je propusna. I propusna, ona će da je lepo ovako upije. Znači mi ćemo spremiti svu ovu zemlju za... Da. I jednostavno ćemo je zabusti u potpunosti do lisnog dela. Dobro. Ovako. Evo, možemo uzeti još odlično. Ličice. Evo, ja, jednu ću ja da probam. Ovo je... reci mi, kroz svu ovu našu celodnevnu priču danas, nekoliko puta smo pomenuli da si jako teško dolazila do nekog ko bi ti dao pravi koristan savet, neko ko bi ti pomogao, da ljudi koji se bave ovim sličnim stvarima ili ti kažu, neće ništa da ti kažu, neće ili ti kažu pogrešno. Tako je. Da, ne to znam je zašto tužno, je to moram tako. Da kažem, da. Ali... Ne znam zašto je to tako, iz razloga zato što čitav ovaj proces je veoma zahtevan, traži jako puno vremena, traži jako puno novca, traži jako puno posvećenosti, ne samo da vi odvojite vreme, ajde to da uradimo, jednostavno svaka biljka traži posvećivanje. Da. Nije to kao, da kažem, uzemo zrno kukuruza, zabodemo i ono će niknuti, ili recimo božićnu onu travicu stavimo ili na vaticu ili možemo se igrati sa njom, ali kad su ovakve biljke u pitanju, one su dosta zahtevne i potrebna im je svakodnevna nega. Ono što ćemo kod ove lavande takođe uraditi, evo i ovdje ću skinuti vrh. Jel ovo dovoljno sam uvecili još da šišam? Dobro je, dobro, dobro je. Frizura ja bih je volila super. Da ovu jednu saksiju ostavimo za smilje. Može. A ovaj, onda možemo u jednu saksiju da stavimo dve ove. Može. Evo može, ta je možda manja. Dobro, ovo smo sve zalili. Tamo je veći žbunić. A, to veći žbunić. I kako onda često, kad smo ovo posadili, koliko često to zalivamo? E, zalivamo ga dva put dnevno, orošavamo ga sa prskalicom, kao dobro. Što je ova prskalica za staklu, recimo takvu neku prskalicu, ima takvih prskalica se kupi. Naravno, kod Kineza što kod bi rekli ljudi, da, gde se ima sve da se kupi. E, može da se orošava, ne sme da ima previše vlage, a ne može ni da se osuši. Da bude suva. Da li se to drži na, izvini, prekinuo sam te recimo. Ovo što si započeo, ne smem da se drži na direktnom suncu, to sam htjela mora pitam. U zaseni, ali mora da ima par sati sunca. Mm-hmm. To sunca koje je popodnevno sunce, znači nije direktno ono sunce koje ide u 12, koje baš prži. Na nekoj zapadnoj strani, jest, recimo. Jeste, u zaseni. Dobro, i za koliko mi vidimo da naša biljka kreće da raste? Onda kada ona bude krenula da isteruje svoje mladice. Mm-hmm. To znamo da je biljka živa. Dobro. Jer ona čak može da pokazuje da je živa, da je u stvari uginula. Dešava se kod smilja, dešava se i kod lavande kad se radi iz reznica. Mm-hmm. Ona počinje da bude siva. Ona je inače u polju sivkasta. Da. I daje i dalje tu, da kažem, zelenkastu boju, ali sivu. Dok ona ne postane potpunosti suva, ona nije mrtva, verovali ili ne, ona može da uživi. Ona djeluje kao mrtva, a stvar je zombi koji će da ustane u jednom trenutku. Može da uživi, samo mora da imamo dosta strpljenja da bi... Dobro, koliko je vremena generalno potrebno da bi se razvio korenov sistem i da bi ovo postala jedna zdrava nova biljka? Pa, otprilike vam treba 3 mjeseca, mm-hmm, da to bude biljka koja može se presadi na stalno mjesto. Na stalno mjesto, dobro. U ovom slučaju, u slučaju kada je i semena, treba vam između od 4 do 6 mjeseci vam treba da ona iz semena nikne za sadnju u parcelu ili u baštu ili da. Gde želimo. Htjela sam sad da vam pokažem ovo u avanu što je seme smilja. Znači na mom prstu vidite koliko je to. Koliko je to sitno zapravo. Rekla si mi da u 1 gramu semena smilja ima 20.000 semenki. Tako je, 20.000 semenki. Da. I to je Sizifov posao sejati, mislim... Nemoguće je sejati direktno u parcelu, mora da se ide iz rasada i to je ti zato... Ti ćeš sad onda da nam pokažeš kako to da radimo. Pošto se to meša, najbolje je da se ovako uzme
Dobro, ovdje imamo piljevinu. Uzme se sitna piljevina, zato dobro. Što samo seme kada bi se direktno posijalo, propalo bi u zemlju i ne bi bilo dovoljno snage da ta semenka sazri i da izbije na površinu. Aha, ne bi mogla da se probije. Jeste, zato je piljevina dobra jer ona je napravi kao plutak, da, dovoljno da uzme vlagu iz zemlje, da uzme hranu, a opet da dođe do sunca da može da se razvije. Mm-hmm. Zato je tu piljevina dobra. Mi dobro. Ćemo da je napravimo ovako neku razmeru kako bi mogli da pospemo. Znači, ovo otprilike mm-hmm. mi je ovo dovoljno da pospem. Da kažem, ovo je i previše semenke za ovako malu saksijicu, ali nema veze jer dobro, njena klijavost je jako mala. To je još jedan problem, jer za godinu dana može da izgubi u potpunosti svu klijavost. Dakle, onim ono... ljudima koji hoće da se bave gajanjem smilja, jednostavnije da ih iz reznica... Iz reznica tako, ili da kupe gotovu kupe reznicu gotovu. Koja će da se razvije, jer to je žbunasta biljka koja jako lepo sa svojim grančicama, kada se pruži opet pustine mali mm-hmm. korenčić, to lakše može da se rasadi. Razmnožava se, evo sad malo promešamo, da se malo kao sjedini, da se ne elektriše u stvari sa piljevinom. I da ona ostane tu. Dobro. Znači, to je proces pravljenja krema. Da, pa da. Onda se ona ovako lagano posipa po samoj saksiji ili mestu gde želimo mm-hmm. da pravimo rasad. Gledamo da ovako, da ne idemo baš do same ivice, jer... To se neće moći da ga izvadimo. Jeste, i hoće da se sasuši, jer kada je... nikne kada je u plastičnom kontejneru, temperatura jako varira. Mm-hmm. Kada se stavlja u kontejner koji je od stiropora, temperatura ostaje ista, što je jako bitno za ovako malo seme. Tako isto i kod ovo, ja mislim, dovoljno, mm-hmm. mislim, ne bi previše. Dobro. I sad ovo možemo da orosimo. Dobro. Znači, prskalicom samo, ne smije da se, zaliva, ni slučajno. I ostavimo sada 7 do 10 dana u mrak. Mm-hmm. Da ona se natopi, da proklije. To ne znači da ćemo mi posle 7 do 10 dana izvaditi i vidjeti mi da nešto tu niče, ali to je dovoljno vreme da samo seme sazri i da probije. Mm-hmm. Nakon toga, kao što smo rekli za lavandu, tako i za smilje, stavljamo ga na to mesto, malo sunčano mesto, u neku zavetrinu, u neku hlad ili na policu od prozora u kuhinji gde nam je najbolje mesto i orošavamo jednom dnevno. Čisto ne može da se sasuši jer će da se uhvati kora koja će opet njemu biti problem da probije tu koru. Nakon, da kažem, mesec dana možemo već videti da je izbilo da. Prvo seme. To, ta reznica... To izgleda jako sitno i malo. Kao dlaka neka, ovako recimo. Tako. Evo ga. Kao dlaka je... To je bukvalno te, recimo, debljine. Jeste. Listići budu, ajde recimo da su ovako listići kao ovi lavandini cvetići. Oni su jako mali. Da. I bude po, znači mora da pusti 4 lista da bi ona bila dovoljno jaka da može da se presadi na drugo mesto, jer ovdje će ih biti mnogo. Dobro. Ja to radim čačkalicom. Da. Čačkalicom se izvuče polako da se slučajno ne pokida ova dlačica od korena. Izvadi se sadnica i stavi se recimo ovako jednu saksiju na to stalno mesto i nastavi isti proces orošavanja, znači isto kao, se kao da. I do sada. To kao da si hirurg. Pa. Vrlo je pipavo i precizno, ja bih rekao. Super, hvala ti što si podelila ovaj proces proizvodnje i lavande i smilja i iz reznica i iz semena. Nadam se da će vam svima vama koji ste zainteresovani da gajite ove biljke ovo pomoći. Ja ću ovu reznicu koju sam ja ošišao da nosim u Beograd, jer se nadam da ću deo rtnja da imam na svoje terasi. A tebe ću da zamolim da nam sada pokažeš kako se pravi uljani macerat od smilja. Baš, to govori. Ja svake godine pravim kantarionovo ulje, prvenstveno je ulje hajdučke trave ispred moje kuće na Zlatiboru. Imam jedan malo manji sto od ovoga, ja to zovem letnja kancelarija snage bilja. E sad je ovo letnja kancelarija gostujuća na rtnju kod Katarine. Ti ćeš danas da nam pokažeš kako se pravi uljani macerat smilja. Jeste. Veoma jednostavno, isto se pravi kao i macerat
nevena i kantariona, hajdučke trave, princip je potpuno isti. Skidaju se glavice cvetova, cvetne glavice. Nećemo njih, hoćemo njih. Možemo u avan to, da ih stavimo. Avan. One bi trebalo da se još bolje usitne, jer što se više usitne, time esencijalna ulja popucaju i više toga se rastvori. Dobro. Isto kao što je princip da se to ona mućkaju svakodnevno, više puta dnevno, to bi bilo najbolje, ako je neko mogućnost. Znači, kada se cvetne glavice odvoje od same biljke, pošto one imaju najviši procenat ulja u sebi i tih korisnih materija koje u našem slučaju su za kožu. Usitnimo ih, napunimo teglo, otprilike jedna trećina sadržaja koje je unutra, znači otprilike nekih 300 grama, ako je dosta suvo, onda ide samo 100 grama same suve biljke na otprilike litar ulja. Ovo je izuzetno lako. Dakle, cvetovi smilja nisu teški kao neko, recimo, korenje ili neke druge kora nekog drveta. Tako da, to 100 grama je jedna zapreminski velika količina. Zapravo. Isto tako je i sa nevenom. Neven je još lakši. Jeste, još lakši i jako puno, što je jako bitno reći, jako puno upija ulje. Tako da je proces kasnije ceđenja malo teže, jer mora da se istisne i same biljke, same herbe, mora da se istisne ulje, da se izvuče ono maksimalno, da ne ostane samo ulje koje je macerirano. Ovo mi sad koristimo prosušeno smilje. Jeste. Dakle, ovo nije nije sveže ubrano smilje. Jeste. Će biti malo suvo, ali nije ni potpuno suvo. Jeste. A sad to vidi se kod suvog smilja, pošto zašto se zove i mortele, zato što ostane, kao kod ovog, na primjer, ostanu glavice istovetne, zato što ono ostane večno isto. Dešava se kod prezrelih biljaka, kao što su ove, da one se rascvetaju. Dobro. Onda one izgledaju ovako. Ne smeta ništa, ali jednostavno tako se ponaša smilje. Dobro. To je specifično kod njega, što kod nevena nije tako. Poštujemo njegov karakter. Što bi se reklo. Dobro, rekli smo količinu. Rekli smo količinu smilja, količinu ulja. Ti koristiš laneno ulje. Ovo je laneno ulje. Ovo je sada laneno ulje. Laneno ulje koristim kod zrele kože. Dobro. Zato što je po sadržaju laneno ulje najbolje za zrelu kožu i samo laneno ulje, kada bi se koristilo za zrelu kožu, ima svoje benefite da ispravlja bor. Tako da ono mi je specifično. Druga stvar, što kod lanenog ulja ona je, nije previše teško kao suncokretovo. Dobro. A nije ni toliko lako kao bademovo. Ali sama njegova vlakna, koja su inače jako dobra za naš unutrašnji organizam, za te nezasićene masne kiseline. Jeste. Koje ima, su jako korisne, ali isto tako i s polja jako bitno utiču na umanjenje tih malih bora, pa čak i na prevenciju nastanka bora. Da. Da li je tačno, negde sam pročitao da laneno ulje lako užegne? Je li to tačno ili je to mit? Pa, ja u mojim uljima također koristim vitamin E, koje produžava rok trajanja, a s druge strane, opet, vitamin E je opet ima svoje benefite za kožu. Da. Naravno, da. Koristan je sam po sebi, a on deluje zapravo kao antioksidant i sprečava da to ulje prevremeno se užegne. Da li ovi tvoji preparati treba da se čuvaju u frižideru? Moji preparati ne moraju da se čuvaju u frižideru, ali je preporuka, ako ih ne koristimo svaki dan, ako stoje na temperaturi koja nije odgovarajuća, naravno da u kući ne drže. Da, oni nemaju veštačke konzervanse i onda je dobro paziti, da. Bolje bi bilo da su u frižideru, zato što oni onda ostaju identični od kako smo ih kupili, pa sve do posljednje kapi kremi ili seruma, oni ostaju isti. Dobro, da li nam je ovo dovoljno smilja? Pa nadam se da jeste. Dodat ćemo ako ne bude. Hoćemo malo da ga... Možemo, nećemo malo. Mnogo
najbolje bi bilo da sameljemo, ako imate mašine. Da li bi mogli možda i ovako, među prstima? Može, možda, koliko može, da, ali je... divno. Ali hajdučka da. Trava je bolja kad je suva, da. Ona se baš lepo izmrvi. Da. I čak i neven, ono obično može da se same listići da se, da se skinu sa čašice. I jeste, manje bude narandžasto ulje. Mm-hmm. Da. Dobro, važno je napomenuti kada pravimo sve uljane macerate da tegla mora bude savršeno čista i suva. Sterilna, da. Najbolje da se steriliše u rerni ako rerni, nemamo. Jeste, to je na 100 stepeni. Stavite jedno 15-20 minuta, pola sata, ostavite prirodno da se ohladi u rernu, ugasite rernu, tako? Da ne bi puklo. Da, dobro, hoćemo da pravimo. Može. Također, ja koristim, naravno, sad nemamo rukavice, maske, da. Ostalo, ovo je za našu ali ovo je jednostavno upotrebu. Kako se to koristi, tako da stavljam u teglu. Ja više to volim čak i da malo pritisnem, da bude što više. Da, nabijanije zapravo, da. Dobro, da li kada praviš ove macerate uvek praviš te monokomponentne, dakle da. Samo smilje, samo neven, samo kantarion, samo hajdučka trava, samo lavanda, pa onda kako imaš potrebu ti mešaš te gotove macerate. Tako je. Da sad neko, ti naravno imaš svoju proizvodnju, ali neko ko pravi, hoće da napravi neki macerat za sebe, da li bi on mogao da pomeša ta ulja, šta misliš? Biljke, ili uvek bolje praviti odvojeno? Ja ih pravim odvojeno da bi kvalitet proizvoda ostao isti. Da. To je jako bitno zato što biljka nikad ne dobije, ni kvalitet biljke nije isti, jer ne dobije svake godine isti broj sunčanih dana, isto vode, da. Ne dobije prihranu istu, tako da ni biljka ne bude ista. Da. Zato kada kod monokomponentnih dozirate kao kod tinktura, dozirate tačan odnos biljke i ulja. Da, i da imate i, uvek standardni proizvod koji je uvek isti. To bude, zna da bude veliki problem kod malih proizvođača, da im varira kvalitet. To nekad ne može da se možda izbegne, jer nije svake godine ni isto smilje, nije svake godine isto ulje, ali kao što nije vino svake godine isto. Ali to su neka minimalna odstupanja. Ipak treba da uradimo sve što možemo da bismo... dobili što stabilniji proizvod. Koji će uvek biti isti. Koliko dugo treba da stoji smilje ulju? Ja to tradicionalno radim da 40 dana stoji na suncu u ulju, dobro. Jer se tako meni najbolje pokazalo kao kod kantariona, tako isto i da, ja kantarion i duže ostavim. To sam prve godine radio sa 40 dana. Ja ostavim 2 mjeseca, moram da kažem. On je vjerovatno gotovo posle 40 dana, ali dobije još jednu dodatnu gustinu, neku, čak ne ni boju, koliko baš bude gusto i onako dobije, baš bude savršeno. Da. Tako da, posebno ako nije leto, s mnogo sunčanih dana, možete slobodno da ga ostavite i malo duže. Kako cedimo ove macerate? Cedimo, ja ću sad, moram da, pokazat ćemo što se tiče ručnog, ovako malih, kućnih, to znači na veliku proizvodnju mora se, da ima svoje neke naravno. Propise kako to radimo. Sad ćemo da potopimo ovo, ajde. Mislim da je dovoljno da. Za sada. Evo, ovo će da. Muška snaga. Da, evo ga. Zvali. Dobro, kada je ono samleveno, recimo u mlinu za kafu, potrebno je ovako jedno malo drvce ili varjačica da pritisnete da bi ulje prodrlo skroz do kraja i da dobro. Sačekate, znači on proces sipanja ulja traji. Mm-hmm. Ne može odmah da prođe, jer to je kad... zato što se stavi dosta biljnog materijala naravno. I ne može i onda da... ulje polako prodire do dna. Jest. Dobro, evo nam čep, daj to drugu. Dobro, i onda smo rekli kada prođe 40 dana, to se procedi kroz gazu ili kroz ili kroz cediljku, kako cediš? Pa, ja imam... Kako što savjetuješ ljudima pa, zapravo? Pa, savjetujem ljudima prvo da procede na jedan način na koji bi bio... Da se sa cedilicom recimo za grožđe, dobro. Eto, primjera radi neka manja cedilica za grožđe koja će pod pritiskom izbaciti ulje
i ostaće taj sadržaj cveća unutra. Mm-hmm. Problem je što će u tom ulju ostati dosta prljavštine, mm-hmm. čak i ostataka od ulja, od cveća, biljke, od biljke, od prašine. E, to je bitno opet procediti u kućnoj varijanti gazom. Mm-hmm. Kod nas to mora se cedi kroz specijalne papirne, to su farmaceutski papiri, da, koji filtriraju sve papir, jeste, da. Koji filtriraju sve nečistoće. To imaju i u vinarijama, imaju mm-hmm. ti filteri i procedi se do potpune čistoće da ono bude providno. Ono da. Ne sme da bude zamućeno, jer ono se u vremenom zamuti, kao i što kantarionovo ulje, ono, da kažem, poprimi čak i gustinu. Ono dobije postema, gusto, da. Jeste, bukvalno, postane da. Gusto. Tako isto i kod ulja smilja i ono postane gusto. Ono što je bitno zabeležiti, znači ako već gledamo ovaj, da budemo malo precizniji, zabeležimo datum kad smo to radili, tako da bi znali da je prošlo sigurnih 40 dana, znači od viška glava ne boli, to što je da je duže, još je bolje, naravno, da se ovaj, da se sve te najbitnije materije rastvore. Ono što je bitno kad ostavimo, da svaki dan malo džuskamo mm-hmm. i da promućkamo, jer time ćemo ovaj, uspjeti da dobijemo što bolju mešavi. Dobro. To je onako najbitnije. Evo sad već kad si promućkala, mislim da možemo da dodamo još malo ulja, jer je ovaj se spustilo. Jeste. To je baš ono o čemu si pričala. Tako da, eto, super. Odlično. Dobro. Hvala ti mnogo što si nas ugostila ovaj, u svojoj kući, na svojoj njivi, na svojoj livadi. Ovaj, što si nam pokazala kako se pravi ovaj divni macerat, kako se pravi prirodna kozmetika i kako prirodna kozmetika zapravo treba da izgleda. Ja sam ostao dužan svima vama da vam nabrojim šta smo mi danas u toku ove naše kratke šetnje ubrali sve. Znači imamo tu izop, imamo neven, imamo smilje, imamo lavandu, imamo hajdučku travu, imamo zečji trn, imamo vranilovu travu, imamo majčinu dušicu, imamo suručicu, imamo koprivu i seme koprive, imamo kantarion, Betonica officinalis ili ranjenik, ovo je matičnjak divlji, ovo je hajdučka trava, kamilica, angelika, ne znam da li sam je već pomenuo, zečji trn koji smo našli uz put, proskot koji raste u tvom dvorištu, crni slez koji raste u tvom dvorištu, list oraha pored koga smo prošli, sigurno sam nešto zaboravio na ovom spisku, ali spisak je impozantan, složit ćeš se. Ja vam svima toplo preporučujem da dođete na Rtanj i da sami uberete svoje čajeve. Vidjet ćete da je to potpuno drugačije od onog što kupujete. Posebno ako kupujete one u filter kesicama, to čak ni ne računam u čaj. Ovo, ali dobro, ja sam možda, ovaj, možda malo strožiji nego što ovaj, je uobičajeno. Ali ovaj, vidjet ćete da su te biljke koje sami uberete potpuno drugačijeg djelovanja. Bićete ponosni na sebe i vidjet ćete da vam one zaista pomažu. Okrenite se biljkama, koristite ih svaki dan. Sad smo, sticajem okolnosti, cijela planeta je zapravo shvatila da mora koristiti Jeste. Prirodu da bi prvenstveno sačuvala svoje zdravlje. Biljke koristite preventivno i negujte se prirodno. Hvala. Hvala i tebi. Hvala što ste bili naši gosti. Hvala, doćemo ponovo, nadam se. Ne, ja da čekam.